Balea ima novi logo, pogledajte ovo. Pozdrav ljudi, dobrodošli nazad na moj YouTube kanal. Pa za danas imamo još jedan DM haul. Ovo je definitivno moja mesečna kupovina u DM-u i verovatno ću je od sada uvek i snimati. Uvijek sam u fazonu kao pa šta ima zanimljivo, nisam ništa ni kupila, onda se sve završi sa dva puna cehira, onda se završi tako što video zapravo traje predugo, ja ne znam ni kako da ga skratim i to je tako jedna moja rutina. Samo sekundu ću prosuti sigurno ovaj čaj, moram da ga malo otpijem. Da li volite ukus džumbira? Ja ne volim ukus džumbira, niti volim miris džumbira, ali volim da pijem čaj od svežeg džumbira, ja ne znam da li to ima ikakav smisao. Šta imamo u ovom mesečnom haulu iz DM-a? Kupila sam ove Jessa Classic dnevne uloške, normal, 55 komada, jako su dobri, jako mi se dopadaju, nije kao da sam isprobavala mnogo, ali ne trebaju mi druge, ove stalno kupujem. Ovo je Mivolisov sprej za nos, u pitanju je morska voda, ovo smo kupili zato što smo nešto non stop na smenu prehlađeni i uvek nam fali sprej za nos. Ja do duše ne koristim sprej za nos, moram da priznam, ali kad god bih htjela da ga koristim, onda ga nemamo i bude mi mrsko da idemo u apoteku da tražim. Nedavno kad sam bila prehlađena, tražila sam one kao onu pumpicu za onaj rastvor slani ili kako već za nos i pokušali su mi naplatiti tipa 20 evra tu stvar. U stvari dobijete kao onu plastičnu pumpicu samo i to. I u ovom videu, kao i u prethodnim videima, imam... da li da zoomiram malo? Šta mi? Imam dosta stvari za kuću i namirnice i hrane, imam, ja mislim, jedan možda. Imam par proizvoda što se tiče kao nege i kozmetike, ali jedan je samo proizvod što se tiče šminke. Evo baš ako neko želi da pogađa, napišite ispod šta mislite, šta je taj jedan proizvod koji ja uvek kupujem u DM-u što se tiče šminke. Imam ove maramice, ovo nismo nešto jedno vrijeme koristili pa smo sad uzeli ponovo. Imali smo neka dva pakovanja, nešto je bila neka akcija, ali zaboravili smo bukvalno da postoje i sad smo uzeli kao ponovo, bit će tih nekih prolećnih čišćenja i sređivanja, trebat će. Dalje, uzela sam Mivolisov čaj. Znači, ovog meseca ima dosta dobrih kupona u DM-u, da znate koje mogućnosti ovdje da ide da ih iskoriste. Imate na namirnice 10%, imate na dekorativnu kozmetiku 20%, ja mislim na kompletan asortiman dekorativne kozmetike, imate 20% na NYX neke proizvode. Imate na Dove, Rexonu i nisam sigurna još par brendova, ja mislim 15 ili 20, tako nešto. Ima stvarno dosta dobrih ponuda. Verovatno zato što su podigli cene pa sad će kao da nam daju više popusta. Uzela sam ovaj Mivolisov čaj. U nekom od prethodnih haulova pokazala sam drugi ovaj. Bio je nešto imun, kao im za imunitet. Ovaj je Pure Beauty, nisam ga uzela zbog toga što je Pure Beauty, uzela sam čisto da probam zato što su zaista dobri ovi čajevi, ja ih obično pijem ujutru nakon doručka. Ovaj sadrži biotin, navodno, vanila nar je ukus i piše da je, kao da zadrži biotin za održavanje normalne kože i kose. Prirodna aroma, nara i vanile, 25 kesica, tako da sam uzela i njega sad da probam, pošto smo nešto ispili čajeve. Ima još čajeva, tu probat ću. Pokazat ću posle. Dalje, ovo je... Znam da vam malo bolje pokazujem, ne znam da li uopšte vidite dobre proizvode. Ovo je, dakle, kuskus od crvenog sočeva i leblebija. Sa proteinima, bez glutena. Sprema se za 5 do 10 minuta, to smo uzeli sad da probamo. Delo mi je ovo super, ovo može da bude kao prilog uz ribu ili uz meso, jednostavan i brz prilog, meni se dopada, ja volim jedan kuskus. Dalje, uzela sam ovaj sos za pastu. Imali su i još dva, prvo sam uzela jedan od ta druga dva. Jedan je bio sa kozijim sirom, ja jako volim kozij sir, a drugi je bio sa bademom i bosiljkom. Badem i bosiljak je bio, ali ta dva su bila skuplja od ovog, ne znam zašto, potpuno ista bočica je izgledala, inače volim i rikotu. I tako da uzela sam ovaj da probamo. Kad nemam vremena da spremim ručak, odgovaram da imam te neke stvari koje mogu brzo da ubacim. Inače, nisam fan ovih brzih, spremnih stvari, punih verovatno aditiva i čega ne, ali jednostavno nekad mi znači, ovo verovatno će biti za dva
ručka, da, za pastu ili njoke. Mislim, ovaj Dan Bio je dosta bolji kvalitet od drugih i ovo mislim da je bilo možda čak i manje od 2 evra, da vas ne slažem, ovdje, znači u Nemačkoj. Dalje, ovo je pizza brašno, samo Bog dragi zna zašto mi konstantno kupujemo pizza brašno, ja ne pamtim kad smo je posljednji put napravili pizzu, mislim, ovo je moj muž uzeo, inače on je majstor za domaću pizzu, ali ja ne znam, mi smo doneli iz Italije ovo pizza brašno i sve, mi uopšte nismo spremali pizzu. Pitaj Boga od kad, ali dobro, eto, možda ćemo uskoro da je spremimo. Dalje, sljedeće što smo uzeli je protein nezaslađen, sadrži konoplju, makadamiju i badem. Ovo ja stavljam u šejk, kad spremam šejk, i ovo je ova Nadurija, ovaj brand, je li Nadurija? Imam i alge od ovog brenda i probala sam i ja mislim još 2 proteina, ako ne grešim, konopljin i ne znam koji je bio drugi, bademovi je bio drugi, da, tako da smo sad uzeli ovaj, jednu onako supenu kašiku ubacim kad spremam šejk, fusili od crvenog sočeva, Italijani na aparatima, ali šta da se radi, mi volimo da probamo, nema gluten, što je super, uzeli smo još jednu pastu sad nedavno u, ne mogu sad setting gdje veše, od kukuruznog brašna, ja mislim, špagete od kukuruznog brašna ili nešto tako, isto da probamo. Mislim, ja nemam kao neki pretjeran problem sa glutenom, ali dobro. Dakle, ovo su fusili od crvenog sočiva, to ćemo isto da probamo. Dalje, ovo je pizza sos sa origanom, ovo isto nije DM-ov proizvod, ovo je Pura brand, made in Italy. 5% profita ide deci, piše. Dakle, 100% italijanski sastojci, CO2 pozitiv, fair obradu zemlje ili šta god podržavaju. Tako da, da, sadrži tom, znači sadrži paradajz, luk, origano, morsku so i puno ljubavi. Tako piše, znači to je isto. Uzeto, inače moj muž i ja smo išli sa 2 korpe odvojeno, tako da nešto uzeo on, nešto sam uzela ja. Idemo dalje. Sljedeće što imam je Dove ovaj gel za tuširanje, jel tako? Da. U pitanju je 0% sulfata, SLES, miriše predivno. Predivno. Šampon Gul, ili kako god se čita, ja kako kažem Gul, meni je to iz turskih serija ime. Ovo je protiv peruti šampon, sadrži 98% sastojke biološkog porekla ili što god, sa nekim plavim cvetom. Ovo moj muž koristi. On inače ima, inače ne bi trebalo da koristi ovakve šampone, ali on mene uporno ne želi da sluša, da vidimo, ovo sadrži SLS, da, on ne bi to trebalo da koristi, ali jednostavno on voli da traži sam svoje šampone i da ne sluša mene, tako da. Trenutno mu ovaj odgovara, on ih stalno menja, ja nisam probala, tako da ne znam. I sad imamo, Balea ima novi logo, pogledajte ovo, ne znam kako se osjećam povodom ovoga, nije neka velika promjena. Ali da, ja sam uzela da probam ovaj peeling za tuširanje, to jest duš peeling, limited edition je Fruity Fantasy se zove, sa egzotičnim mirisom i ima one prirodne čestice za peeling, potrošila sam 2 peelinga koje trenutno imam pa sam uzela ovaj, ovo je onaj kao nešto blaži, nemam pojma, lep, jako jako lep miris, prelep miris ima naravno, kao i sve ikada Balejno. Ništa, ne mogu da definišem kao da kažem miriše sad na ovom, miriše na ono, znači ne znam, ali uglavnom prelepo miriše i bio je nešto jako poboljan. Prvo sam htjela da uzmem Treacle Moon, pošto Treacle Moon ima novu liniju, tačno ima nekoliko novih mirisa i htjela sam da uzmem jedan njihov i onda sam uzela ovaj, bio je povoljniji i rekao ajde da probam nešto novo Balejno, baš sam se užalila, odavno nisam probala ništa novo Balejno. Prvi cegir je prazan, idemo na sljedeći. Da li sam zaboravila da imam čaj? Naravno da sam zaboravila. Uzela sam ponovo ove čajeve. Inače, u Nemačkoj imate čaj za sve. Skoro sam baš videla video na TikToku kao fazonu kad se boli si na Balkanu, kao skuvate čaj od nane ili od kamilice ili nešto tako.
Ovdje imate, znači, ponovo sam uzela, ovo sam već pokazivala, ovo je čaj za jetru, ali ovaj čaj ima nevjerojatno dobar ukus. Što znači, svega svi su mnogo ukusni, tako da smo ovaj uzeli ponovo. Uzeli smo ovaj, ovaj je za grlo i uzeli smo za kašalj, on je već u kuhinji, zato što moj muž kašlje, pa smo njega već juče otvorili. Ja mislim da ovaj čak ima i slez, sad nisam sigurna, anis. Ne znam da vam naravno ovo tumačim, a ne mogu da prepoznam baš sve po slikama. Evo ova ima na primjer nanu maslačak i ne znam šta još, inače maslačak je dobar za jetru, da znate. Ovo je neka ljuta trava, nešto, ne znam, nije ni bitno. Uglavnom, ovi su čajevi onako malo skuplji, obzirom na to da imaju tipa 8, ja mislim, kesica, da. Ali oni bi kao trebalo da su doktorski. Znači, ima i DM svoje parnjake ovim čajevima, Mivolis. Ali ne mogu često se nađe, oni su tokom cijele zime rasprodati, kada vladaju prehlade i gripovi. Ja nisam, sam u Milleru prvo tražila ove čajeve, imate i za stomak, i za nerve, i za menstruaciju, i za spavanje. I za, ma bukvalno za sve, imate za bubrege, za sve, znači za sve. Dalje, ovo su tablete za grlo, ovo je prehlada hol, tako da imamo i ovo su neki, šta je ovo su one, ja znam šta je ovo na foru, ovo su one kao gumene pastile, one tamne. E, ovo je šampon koji sam kupila za sebe, za kosu, pošto sam potrošila, jel te, svoje šampone i uzela sam ovaj L'Oreal'ov Elvital, koji je za masno teme i suve krajeve. Sad ja suve krajeve, mislim imam normalno, ko nema, ali više imam problem sa masnim temenom. Sad ovdje piše da do 72 časova pruža sveže kao čisto teme. Ja imam problem da se moje teme strašno brzo masti, moja kosa se strašno brzo masti. Sad ja sam toga kao i svesna, ali iskreno kažem dosadilo mi je. Ako neko zna bilo šta, što je provereno dobro i dokazano dobro za masno teme, da nije dubinski šampon tip onaj plavi Balain, jer strah me, ne želim njega da koristim prečesto, nije bitna cena, znači napišite mi, ne znam da li je to neki kerastasov, ali da je dobar šampon koji će sigurno da mi produži, jer vi ne razumete, kod mene se to jako primećuje, znači meni se baš jako umasti teme, ja se i feniram i sve to i onda u posljednje vrijeme je to baš pojačano. Meni je kosa čista jedan ceo dan. Ja uvijek kosu perem uveče, isfeniram je i onda je imam za sutra dan čistu jer ne mogu pre podne da je perem i sve to. Ono što je također u posljednje vrijeme je da moja kosa zadržava vodu. Bila sam kod frizerke i frizerka isto skontala. Znači nema šanse, mogu da, ja držim kosu po 45 minuta u peškiru i meni su krajevi natopljeni vodom. Ja jedva osušim te krajeve. Znači i onda je jedan dan čista. Drugi dan već se ovdje sve vidi, znači vidi se da je masna, sad što od vjerovatno kozmetike i svega, ako znate neko rješenje, molim vas pišite mi ispod savete šta da radim. Ja nekad i svesno operem, na primjer imam onaj, kako se zove onaj, Antenov onaj Hair Biology, ja nekad svesno perem njim kosu jer mi je prelepa od njega i svesna sam da će da se umasti brzo, ali nekad se i potrudim i operem dubinski, stavim šampon za dubinsko pranje i ona bude masna. Znači, bukvalno posle jednog dana. Tako da, ako imate, ja sam trenutno uzela ovaj, nešto sam tu kao googlala, ovaj mi je iskočio. I ja sam ga uzela. Sam ga pomirisala? Da, standardno ovaj, uff, standardno ovaj miris, jao, prelep, prelep. Dalje. Rukavice za čišćenje kuće, univerzalne račun, evo ovdje možemo i da proverimo cijene, ako nešto za nešto nisam sigurna. E, uzela sam ovaj osvježivač prostora, ovo je toliko netipično za mene, vanila i magnolija, Madagaskar, moram da priznam da sam ga štreconula u radnji i probala. Ovo je limited edition i bio je skoro prazan raf. Ja inače stvarno ne volim vanilu i jedva čekam da vam ovo pokažem tipu emptizima i da vam kažem kako ja posle dve nedelje ovo više nisam mogla da mirišem i kako mi je bilo muka da ga potrošim jer inače ovaj Febreze. Zašto se ovo nije zvalo Fabreze? To jest Febreze. Mendelin efekt, ja mogu da se zakunem da je ovo bilo Fabreze. Nebitno, ajde. Inače sam imala onaj Lenorov i on je bio prelep, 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 međutim to je toliko dugo više trajalo da ja više nisam mogla da dočekam da ga potrošim i rekao sam da se isplati otprilike, slično mu bude kao oni Dank Meat osveživače, oni traju tipa mjesec dana, a ovaj vam traje jedno 3 mjeseca. Tako da sam 300 ml, ja sam ovo kupila
i ako se ovo meni smuči, zaslužila sam da mi se smuči, jer stvarno, zašto uopšte radim stvari koje nisu tipične za mene. Šta je ovo? E, ovo je za, uzela sam ove maramice za čišćenje obuće, za kožu i imitaciju kože, jer su mi čizme nešto jako prljave i tražila sam da li imaju tipa i ono njihovo, znate, ono kao crno, ono, onaj sunđer sa crnom bojom za čišćenje, recimo, cipela, obuće i to. I nisam našla, našla sam ovo pakovanje, 15 komada ima i nije nešto baš bilo jeftino. Ćemo da vidimo, znači Profissimo. €75 je ovih 15 komada, šta znam, ne znam. To je jedino bilo Profissimo, jedino demovo za čišćenje, drugo su imali sve neki drugi brand, tako da. Kao uzela sam ovo da probam jer mi to zaista treba. Uzela sam pakovanje maramica za auto, jer auto je... Inače nismo neki kao... da nešto kao glancamo pretarano auto ili ne znam ja da smo zaluđeni time, ali kako nije bilo sunce, kad je granulo sunce pre neki dan, ja sam doživjela šok. Tako da morat ćemo da ga sredimo i uzela sam ove antistatik maramice, nadam se da će to biti okej. Okay. Inače, ove su, ja sam imala neke druge ove maramice, mnogo su se brzo osušile, stajale su u kaseti u autu i osušile su. Sad vidimo koja je njihova cena, ne znam koje su. Aha. €75 je 20 komada, tako nešto se sve vrti. Gomila maramica, ali šta da radim, praktičnije mi je prosto, posebno mi je za auto jednostavno praktičnije. Uzela sam gomilu ovih proteinskih čokoladica, ja sam iskreno malo možda navučena na proteinske čokoladice, ne znam u čemu je fora. Zato što meni one kao inicijalno nisu bile zanimljive, uopšte mi nisu bile ništa ukusne, bila sam na furu kao, kao ovo nije, to, nije ništa. Međutim, onda odjednom imam potrebu da ih jedem svakog dana, ne mogu u čemu je stvar. Uzela sam ove klasične, ove su tipa 45-50 centi, ovo je kokos badem. Zatim ovu sam uzela, ovo je borovnica, ali ne znam kako, koja je fora, nema sliku kako izgleda unutra. Piše da je mlečna. Čekaj, ovo nije proteinska. Ovo izgleda neka klasična. Nemam pojma. Uzela sam vanilu. Uzela sam ove nisu, ove su neke multaben. Ove su balance snack, ali slična je cena bila. Ovo sam probala, ja mislim, vanila jagoda. Ova je lešnik, meni se čini. Jogurt, musli, vitamini i cink. Iskreno, znam da bacam pare na ovo, ali ajde, nekad mi znači na poslu ili na pauzi ili posle posla dok idem kući, prosto pojedem na brzinu. Nekako imali smo, imala sam, kupovala sam neke kao presovane voćne štanglice one. Znate na što mislim, one su isplativije, ali preslatke su i preintenzivnog ukusa su i vremenom više nisam mogla da ih jedem. Ono, jela sam ih mjesecima i vremenom sam bila u fazonu, ok, ne mogu više da ih jedem. Znači ono, prosto muka mi je od tog ukusa samog. Ovo je onaj njihov sedmodnevni shot, onaj sok. Pijemo to zajedno tako da nama traje manje od 7 dana, ali ovo je ono što treba da sipate u onu čašicu kao za rakiju, znači nije kao sok. Ovo je bio na rasprodaji, zašto ne znam, tipa bio je €70 umjesto 2 i nešto, ili tako, što vidimo DM bio. Bio je €75, ne znam zašto sam pogledala u račun, kao da će na računu da piše koliko bi inače trebalo da košta. Uglavnom, ovo je ribizla, cvekla i čili. Prošle put je bio đumbir, jabuka i ne znam ni ja šta i bio je jako ljut. Bio je tipičnog đumbirskog ukusa i limun je bio, da. A ovaj piše ispod da ima i sok od jabuke, sok od đumbira i acerolu. To ćemo sada popijem, tu ću odmah sada da dovolim i da otvorim. I šta još imamo? Imamo Dextro Energy, ove pločice dextroze, ja to nosim uvijek za svaki slučaj sa sobom. I naravno, ako je neko slučajno prokomentarisao pre nego što je lažno premotao na kraj videa, stvar koju sam kupila što se tiče šminke je NYX Precision Brow olovka. I ona je bila na 20% popusta i htjela sam da kupim dve, ali sam onda bila u fazonu, a koji će mi onda izgovor biti da sljedeći mjesec ponovo idem u DM. Ko zna, zna. I to bi bilo to. To bi bilo to. Dakle, to je to što se tiče ovomesečnog hola u DM-u. Nadam se da bi mi bio zanimljiv. Pišite mi šta vam se dopalo od ovoga, šta ste probali, šta niste, šta hoćete da probate i slično. To bi bilo to za današnji video. Nadam se da vam se ovaj video dopao i da vam je prijao. Ne zaboravite da stisnete like, ne zaboravite da se pretplatite ako niste pretplaćeni na kanal. Bacite neki komentar, lupite zvonce, srce, što god želite. I vidimo se u nekom od sljedećih videa. Do tada se čuvajte i hidrirajte se i...
uživajte u životu.